Ljudi, ne znam šta da vam kažem, ponovo smo pokrenuli live u ovoj grupi, to je jedino sad šta možemo. Prisustvovali smo izricanju presude novinaru, glavnom odgovornom uredniku tabloida Milovanu Brkiću. Ovo je ništa drugo nego politička presuda Aleksandra Vučića. Gospodin Milovan je osuđen na godinu i 2 meseca, skoro 2 meseca, to jest 2 meseca je već u pritvoru povodom ovog Vučićevog fingiranog konstruisanog postupka. Još godinu dana zatvora. Ono što je posebno neverovatno, znači nisu cenili nikakve ove okolnosti, s obzirom da je gospodinu Brkiću narušeno ozbiljno zdravlje, da je izgubio preko 20 kg. Nisu cenili ni eventualno ukidanje pritvora, pa da se i ova skaradna presuda u ime Aleksandra Vučića, ne u ime naroda, da se drugostepeno, što se kaže onako, pravda zadovolja, da do tada Milovan Brkić bude na slobodi. Ovo su neverovatne stvari. Iskreno da vam kažem, mene kao građanina je sramota u što se pretvorilo pravosuđe u Srbiji. Znači, ništa drugo nego u instrument političkog obračuna Aleksandra Vučića i njegovog kuma koji godinama progoni Milovana Brkića. Prevarile su me okolnosti koje su ceo dan bile, čak sam im i dostavio moju oslobađajuću presudu povodom tog isto krivičnog dela, da se dostavi u predmet da bi se nekako tumačila kao neka vid sudske prakse. Očigledno da je i sam sudija koji je skoro imenovan, ako sam dobro razumeo, po navodima iz sudijske sale na funkciju sudije Višeg suda u Beogradu, da jednostavno očigledno da je po nekim našim laičkim procenama vršen politički pritisak da se po svaku cenu Milovan Brkić osudi na kaznu zatvora, i to onako perfidnu, s obzirom da se čak u većini slučajeva za kazne zatvora gde nije kazna preko 5 godina, da se nekako praktikuje da se tada sa slobode priprema drugostepena žalba i da se lica sa slobode da čekaju, što sam teo da kažem, pravosnažno drugostepenu potvrdu, pa eventualno da tada budu upućeni na izdržavanje kazne. Ono što je gospodin Brkić najavio, a to je da će već od danas ili ti sutra da krene u štrajk žeđu i da je bukvalno svoju smrt unapred najavio, da je rekao da će sve afere koje ovaj sudija po njegovim navodima ima, da će biti obelodanjene putem njegovih medija. Znači, stvarno ne znam šta bi rekao, ne znam ni, možda bolje ako budu advokati hteli da, ako budu advokati, oni su zbunjeni. Gospodin Gajić, on je i napustio sudnicu, nije ni čekao nikakav obrazloženja, demonstrativno je napustio. Trenutno koga vidim to je gospodin Ninić i gospodin Damjanović, ali je sramotno da se u 21. veku sudi za verbalni delikt ili ti politički nekorektno mišljenje, da se toliko vrši pritisak, da se spočitava da postoje izrazito opravdane okolnosti da bi boravkom Milovana Brkića na slobodu i učešće u drugostepenom postupku, gde bi ovaj postupak bio prvobitno ožalben, da jednostavno nije to uticalo na sud i da bez, što se kaže, mogućnosti da pravosnažno čeka presudu, da do tada bude na slobodi. Znači, očigledno da je toliki politički uticaj i pritisak, jer su svesni toga da gospodin Milovan Brkić svojim zdravstvenim stanjem i upornošću za pravdu očigledno, ne daj Bože, neće doživeti da izađe na slobodu.
nije ni prvi put da se dešava u magazinu Tabloid. Podsjetit ću vas za gospodina Milana Malenovića, sada već pokojnog, da su i njega maltretirali u sudskim postupcima, da je bio u kućnom pritvoru, da je posle toga čak i pravosnažno oslobođen, da je uspeo i da inicira zahtev za obeštetu, ali da nije ni dočekao to da je umro od cele te posledice, cele te priče. Ne znam iskreno šta bi vam rekao. Evo vidim da ovaj Ninić, pa ćemo samo da vidimo bolje stručna lica da pričaju o predmetu nego... Pravosuđe je na kolenima. Ovo je jedna od onih presuda koja se poruči na drugo mesto, sprovede se samo u ovim, nazovimo i sudskim institucijama. Mislim da je ovde cilj da se Milanu Brkiću ruinira zdravlje, da se on dodatno uništi, dodatno devastira, da mu se ugase novine, da ovo bude neka vrsta pokazne vežbe za sve ljude koji kritikuju vlast, da su došla neka vunena vremena. Ovo je zaista danas poražavajuće, ovo je slom pravne države, da verbalni delikt bude krivično delo. Zaista je teško bilo šta komentarisati. Mi ćemo svakako izjaviti žalbu. Pitanje je u kom roku će se po toj žalbi postupati, u kom roku će se ona razmatrati, da li oni žele ovaj pritvor da pokriju ovim periodom za razmatranje žalbe, vidjet ćemo, ali pitanje je u kakvom će stanju biti Milovan uopšte ako živ izađe iz zatvora. Ja verujem da ova presuda u drugom stepenu ne može da opstane, da ona mora biti ukinuta. Verujem da to znaju i oni koji su je naručili, koji su je doneli, ali mislim da je njima bitan samo ovaj prvi trenutak i ovaj efekt. Oni su Milovana već uništili u dovoljnoj meri. Videli ste sudiju, izriče presudu, trese se kao da je prikačen na trofaznu struju 380 volti. Tužiteljka višeg javnog tužilaštva, pitanje da li bi prošla žena alkotest ovde u bilo testiranje. Znači jedna potpuna devastacija pravosuđa, relativizacija, zloupotreba pravosuđa u privatne svrhe, izgradnja partijske države. Ja ne znam da li ovi ljudi zaista misle da će neko drugo pravosuđe sutra njima suditi, pa oni će stati pred isti ovaj sud, pred iste sudije, isti tužioci. I oni što je najgore, oni će sa istom strašću, pošto sude danas Milanu Brkiću, sutra suditi s njima. To su sluge režima i ja nemam nikakvu dilemu. Meni je žao samo ljudi koji nemaju snage i hrabrosti kao Milovan, koji nisu istrajni, koji jednostavno posustanu, pa naprave neke sporazume o priznanju krivičnih djela koja nisu izvršili ili ne mogu da sačuvaju zdravlje i mentalnu snagu u tom pritvoru i zatvoru, pa malo pokleknu, ali ovo su vunena vremena. Mi smo posljednjih 70 godina puno puta viđali ovakve heroje, ovakve situacije. Zaista ne mogu da verujem da ljudi koji ubijaju ljude, gaze ljude, švercuju, diluju, da slobodno šetaju ovde Beogradu na vodi, slobodno šetaju u Majamiju, gde je Slaviša Kokeza, gde je Nikola Petrović, gde su svi ti ljudi. Ne mogu zaista da verujem da je Milovan Brkić danas jedini verifikovani kriminalac od strane srpskog pravosuđa. Ajde, presuda još uvijek nije pravosnažna i verujem da neće postati, ali ne mogu da se pomerim sa činjenicom da je Milovan Brkić kriminalac, a da su svi drugi nedužni, nevini, slobodno šetaju, slobodno uživaju, degustiraju, uživaju u svom hedonizmu i troše opljačkano, opustošeno, prisvojeno od ovog naroda. Ne znam šta više reći. Da li možemo samo kao laička javnost da protumačimo da je presuda glasi ne u ime naroda kako bi trebalo, nego u ime Aleksandra Vučića? Ova presuda je u ime Aleksandra Vučića, u ime vlasti, u ime politike koju on sprovodi i u ime režimske stranke, znači tu nema nikakve dileme. Ovo je jedna od onih presuda koja se poručuje i naručuje. Ovde je samo razlika u tome što, eto, javnost je koliko toliko čula za Milovana Brkića, svi znaju ko je Milovan Brkić. Zamislite šta se dešava od Subotice pa do Bujanovca, koliko ljudi skapava po zatvorima, pritvorima, koliko ljudi umire, koliko ljudi nema lekarsku pomoć, koliko ljudi nema adekvatnu odbranu, koliko ljudi pristane na sporazum o priznanju krivičnog dela samo da izađe iz pritvora, koliko ljudi progonjeno, koliko ljudi na poternicama, koliko ljudi u egzilu traži azil negde. Zbog čega? Zbog verbalnog delikta, zbog toga što je neko napisao neki komentar negde na nekoj društvenoj mreži, na Twitteru, na Facebooku, Zaista ne mogu da verujem, ova zemlja koja je ogrezla u toliki kriminal, zemlja u kojoj je srastao kriminal sa vlašću, sa institucijama sistema, sa policijom, sa tužilaštvom, sa sudom, da se bavi verbalnim deliktom i da jedini predmeti koji zatrpavaju ovu zgradu ovde su predmeti u domenu verbalnog delikta pred tužilaštvom za visokotehnološki kriminal.
Ja zaista ne mogu da verujem da smo kao društvo dotakli to dno, da je sistem za napredovanje tužioca i napredovanje sudija upravo ovaj, proganjati ljude, pritvarati ljude, hapsiti ljude. Evo, da nije javnost bila tu, da niste videli svojim očima, da niste čuli svojim ušima ovo, niko ne bi mogao da veruje šta se dešava u ovoj sudnici. Znači, da li je Milovan Brkić čovjek koji je zaista sposoban i kadar da izvrši bilo kakav državni udar? Samo trenutak, Ivane, ajde, jasnite nam proceduru, šta sad se tačno dešava, čisto da znaju u javnost. Vi ćete uskoro žalbu, pa kako to ide i kad možemo da očekujemo, eventualno rekli ste u drugom stepenu da ipak bude Brkić oslobođen, ako preživi štrajk Željka. On je najavio danas stupanje u generalni štrajk, ja ne znam kakav će ishod biti to postupa, ja sam ga molio i do sada da odustane, on nije želeo. Mislim da u narednih 15 do 20 dana će sigurno stići presuda, ona će biti uručena i njegovim braniocima, bit će uručena i njemu u pritvorskoj jedinici centralnog zatvora i od tada teče rok za žalbu. Mi ćemo svi izjaviti žalbe. Žalbe idu na razmatranje posebno veću apelacionog suda u Beogradu i problem je samo što nema nekog roka u kome će se to, da kažem, optimalnog i razumnog roka u kome će se po tim žalbama rešavati. Nekada je to bilo 3 do 4 meseca, a znajući sad iskustvo i praksu i ove godišnje odmore, ovo može se ostavi za period od 6 do 8, 9 meseci. Tako da Brkić sve vreme, iako je reč o pritvorskom predmetu, zapravo ovu kaznu može da izdrži u pritvoru, da se, pa čak hipotetički da apelacioni sud usvoji našu žalbu i da ukine ovu presudu, da vrati na ponovno suđenje, to nije nikakva garancija da će biti ukinuto rešenje o pritvoru, da će on biti pušten na slobodu, iako bi to tako moralo da se dogodi. Tako da ja mislim da je ovde ceo smisao i cilj ovog postupka protiv Brkića ispunjen njegovim protivpravnim lišenjem slobode, prvo zadržavanje, potom određivanje pritvora i produžetkom tog pritvora, i da je ono što je naumio Aleksandar Vučić sa ovim njegovim čaušima, da je to sprovedeno u delo, da će Brkić biti u pritvoru jedno izvesno vreme, bez obzira na konačan epilog i krajnji epilog ovog sudskog postupka, jer epilog posle 10 meseci i godinu dana nikom više neće ni biti važan. A kako će zdravlje on biti, to ćemo biti, svi ćemo biti svedoci u kako će stanju izaći, ako uopšte izađe živ. Ja mislim da ovo je jedna anticivilizacijska odluka, antipravna odluka, antiustavna odluka, ali mi, evo, protiv toga možemo se borimo samo pravnim sredstvima i čekamo te izbore da pokušamo da promenimo vlast na jedan legitiman demokratski način, a znamo koliko je to teško u situaciji kad su uzurpirane sve institucije, mediji, službe bezbednosti. Znači, mi govorimo o ljudima koji su uzurpirali apsolutno svaku česticu ovog vazduha i ovog društva. Tako da, kažem, vidjet ćemo, koristit ćemo zakonske mehanizme, jer svaki drugi mehanizam ne smatram prihvatljivim i svaki drugi mehanizam je puko propast. Tako da, hvala vam. Gospođa Mila, možemo vas da zamolimo, evo, vi ste bili i prvi put, bili ste sad i na više suđenja ste bili, gde je ovaj politički progon. Kao stručna osoba i međunarodno priznana akademski građanin, neko vaše mišljenje, tumačenje, da li je danas suđenje u ime naroda kako glasi presuda ili u ime Vučića? U ime nekoliko kriminalaca u državi je suđeno i iskreno da vam kažem, ja sam ovo očekivala, jako su se neki su bili optimisti, ja sam očekivala, sam gledala profil tog sudije i uopšte tih ljudi, neću pričati o onoj kreaturici na tužilačkoj strani koja misli da je napravila karijeru, a čim se padne vlast ići će i ona u kantu za đubre. Gledala sam sudiju koji liči na Čaušesku, a fizički nije za to kriv, ali to mi je onako prošla jedna misao i videla sam da je to jedan čovjek koji je u suštini mediokritet i koji je 2 sata čekao verovatno da pozove Andrića Venas, da pita jednog, drugog, trećeg kako da presudi. Svima nama je to jasno. Ja nisam uopšte iznenađena, očekivala sam loše. Međutim, u pravu ste, danas je paradigmatski za nas, slobodne ljude, kao i evo sudija, suprug moj i mi koji smo došli iz sveta. Za nas je ovo presedan jer je danas ponovo, znači mi smo danas koji datum 11. juli, evo pred Petrovdan, 2020, pred Petrovdan je sutra, 2023. uveden je ponovo zvanično verbalni delikt u Republiku Srbiju. Odnosno, on postoji odavno u praksi, sad je ozakonjen. Znači, sada svako... Na velika vrata. I ja, pošto ću ja u jednoj proruskoj grupi pričati u Evropskom parlamentu u krajem septembra i početkom oktobra, mi ćemo sada, ovo se neće rešiti dok se ne internacionalizuje. Ja znam
da naš narod ima otpor prema toj internacionalizaciji, jer je zlo došlo iz sveta, između ostalog i tako dalje. Međutim, ja stalno pričam da u svetu, pored korumpiranih političara, postoje sudije koje nisu korumpirane. Verujte, svuda. Evo, istakle sam suprugu porodice, pričala sam. Znači, ima sudija u svetu nezavisnih od njihovih kriminalnih vlada. I ti ljudi bi morali da se sad aktiviraju i evo mi smo ovde i ovaj poslanik je uradio veliku stvar što jednim skandalom jutros razbio to da nam uzimaju telefone. I lične karte. Jeste, oni se iživljavaju dokle god mogu. Čim se napravi otpor, prestane iživljavanje. Taj otpor sada mora da to sam htela da kažem, taj otpor sada mora da prevaziđe granice Srbije. Znači, koliko god da se narod ovde boji, ili je konformista, ili izlaze zbog ne znam čega na mitinge, a ne znaju da može svakom ovo sutra da se desi, toliko mi koji imamo neki ipak radios u svetu, shvatamo da ovo sad što se dogodilo mora da se internacionalizuje u dobrom smislu te reči i da se naši prijatelji, odnosno ozbiljne i poštene sudije iz sveta aktiviraju da reše ovaj problem, jer mi moramo to rešiti, pošto nismo nezavisna zemlja, mi smo okupirana zemlja, oni koji su davali novac da se ovaj sud rehabilituje, da dobiju te pare i tako dalje, oni moraju sad da stupe na snagu. I mi ćemo napraviti taj internacionalni komitet ne samo zbog Milovana, nego zbog slobode svih nas. Jer od ovog dana svako u Srbiji može za bilo koji poklik i usklik da bude optužen da je rušio ustavni poredak. To je totalni nonsens, svi znamo to, svima je sve jasno. Milovan se možda i spremio na žrtvu, jer je on bio ubeđen da neće biti oslobađajuća presuda, on je možda svesno se spremio na žrtvu, ali što god da se desi sa Milovanom, da li će ostati živ ili neće, ja sam sigurna da će njegovo delo ponašanja, odbrane i ovo što smo slušali učiniti da ovaj šljam i kriminal padne iz Srbije. A onda, kao što znate kakva je srpska istorija, bojim se da će biti kao u našoj istoriji obračun sa naprednjacima iz istorije i da će biti krvav obračun. Jer kada ljudi shvate da ovo može bilo kome da se dogodi, onda će mi se iz nečega u glavu prebaciti šta treba da radi. Što se mene tiče, što ne mogu da trpim nepravdu, ja ću koliko danas skupite ljude iz celog sveta koje znam, koji su pravnici, sudije, advokati, da se žigoše celo ovo sudstvo i naravno vlast u Srbiji i učinit ćemo što god možemo da se mi oslobodimo, pa makar i ne oslobodili njega, da oslobodimo buduću Srbiju. I mislim da nisam pesimista što se toga.